ti mi pitanja, ja, inače ću vam ja pričati 3 dana, trebat će vam 3 YouTube-a, vam neće biti dobro, da to sve objavite. Baš ste mi profi, sve, kamere, sve, štaperice, bravo. Ovo, ko ste vam ozbiljno firma. Wow. Što slatka. Pa zato što te svi traže. Da se stisne mi jasne. Jesmo masne? Ne. Nisi masna. Nego? Pa si se pogledala, nemaš matirana pa ne vidim ništa, na šta ona, ono mi ja mogu da vidim. Ono malo preče. Znaš, znači, pustim video. Preusmjerit ću pozive na tebe. Može. Da počnemo, pošto sam je izgrđena, malo sam demoralisan, osjećam se kao ovaj, da mi je 16. rođen, da mama se naljutila, neće mi čestiti. Evo sam dođem sebi. Dobro se pravi. A ja se samo smeštam, kako ona mene puni, e, sad je dobila. Pa imaš ti tvoju bucu, šta ćeš ti? Zdravo i dobrodošli na naš kanal, Marija i Kristina, to je da... Ili trudnoće je dar. Dugo očekivani video, dugo željena žena, ispod svakog videa, i ovo nije ono kao, e, ove, stalno nas pitate, stvarno nas stalno pitate, možete proveriti ispod svakog videa, ove, tražite moju majku Snježanu Radenković, dobar dan, dobrodošli kod nas u video. Da. I hvala što ste pristali da budete naš gost. Hvala vam što ste došli kod mene. Ne znam čime smo ovo zaslužili, ali valjda ima razlog, vidjet ćemo dok ovaj, snimimo. Pa Kristina vas stalno spominje, moja mama kaže ovo, moja mama kaže ono, i onda su žene ispod videa počele da traže, dajte opet Kristininu mamu da ona nama ispriča kako to malo da nas našamara moralno, da ga ovdje imamo energije. Ili napišu, ove, znamo, dobro, jasno nam je, drži se za maminu suknju, pa naravno da se drži za maminu suknju, sad kad čujete kako je moja mama, i vi biste se držali za ovakvu mamu, pošto je ovo jedina osoba, iako me sad grdila pola sata, jedina osoba na koju ja u životu mogu da računam i da garantujem, i znam da je to tako, za sve ostale zaista ne mogu da garantujem, iako je ja gruba. Ja gruba. Ja se sad smijem. Pa i tako mi je drago da vide, zašto? Ne. Ali, ovaj, kad je postala majka i ne znam, možda je Tara imala možda godinu dana, i kad su počele te sve njene sumnje o to kako će ona biti majka, kako će vaspitati dete, šta će se tu dešavati, i onda je rekla, znaš mama, bila si stroga prema nama, jako si bila stroga, ali trebala si da budeš još strožija. A to je tek početak. Zamislite kad uđe dete u period adolescencije, kad počne da se razvija, kad uđe u pubertet, onda će stalno da me spominje i da govori, nadam se da ću biti dotle živa, jo mama, šta ću, kako ću, bojim se. Ja o tom periodu ne smijem ni da razmišljam. Da, strašno. Znaš, Sneža nije prihvatala uopšte. Ona je rekla, ja pubertet ne priznajem. To su priče za ne znam koga. To ne postoji. Dok je moja mlađa ćerka odmah meni rekla da znaš, za nas ne postoji klimaks. Dakle, ja nisam smela da budem u klimaksu. Ali ono zbog čega smo vas najviše zvali, mi volimo ovde da podržavamo naše žene. A vi ste veoma, veoma uspešna poslovna žena, pa smo htjele možda malo, ako biste, da podelite s nama kako ste počeli, šta ste razmišljali, zašto ste počeli, šta vam je dalo vetar u leđa, tako nešto. Većinom osuđuju dole u videu, većinom, pola-pola, zašto ja imam neku stvar od 100 eura i kako sam ja... I ako kažem, dobro, govorite sam snoba, onda oni mene opet napadnu, ti si ovakva, ti si onakva, ti ne znam. Ali ne napadnete svi, poneko samo, poneko. Kris, mnogo ljudi te brani. U svakom slučaju, brani me, ali ti znaš koliko ja radim da bih mogla da živim normalno, i ti, iako si nas s jedne strane obezbedila, nikad nam novac nisi davala, baš zato da bismo ga mi... Naučila zaraditi, i to si radila od malena. Iako nisi bila isto mnogo stroga, ali mi smo prodavale stvari stare na nailonu. Imale smo sve zaista, ja sam imala auto, ali u njega nisam imala para, sipam benzin. To je bio Snežin način da me nauči. I uvek mi je govorila, ja mogu sad ti dam 100 eura da izađeš u grad, ali šta će tebe sutra biti?
Tako da sam ja uglavnom zavisila od toga da nedeljom posle izlaska oko 5, pola 6 ujutru uzmem stvari, odem na najlon, pa skapuljačem, sedim i prodajem. Da je niko ne prepozna. Ti si prodavala na pijaci, ja sam prala kola u autoprionici moje roditelje, koji nisu mi davali bakšiš. A Marina je, na primer, sve htela da radi, a onda je Marina išla i uhodila i govorila, jao, moje dete radi na pubi, jao, moje dete radi kod konobarica, jao, moje dete. Tako da nikad nije bila u principu zadovoljna. Ja stvarno nisam davala decu novac. Ne mislim da novac kvari decu, ali moraju da znaju. Da, tu imam, imam hiljadu stvari da vam ispričam. Svoje vremena tako Kristina meni jednom krenula je u gimnaziju i rekla je, nešto si rekla za pare. Šta pare? Pare su ništa! Šta ti meni samo pare, pare? Ja kažem, okej, okay, dobro, sad ćeš da vidiš šta znači pare. I krenu u školu, išla si u drugi, treći raz za gimnaziju. I kaže, treba mi pare za užinu. Kažem, nema para. Pa treba mi za bus, pa kažem, nema para. Ti si rekao, pare ništa ne znači. I ona kaže, znači nećeš mi dati, ja kažem, ne. Ona je taj dan išla peške u školu i nije imala za doručak. I kad se vratila kući, pitali su me prijatelji, moguće da joj nisi dala? Rekao, ne, nisi mi dala. Ako kaže da pare ništa ne znače, onda shvatiš koliko ti znače i kad ti fali 10 dinara. Tako da sam, ja sam bila i mama i tata moje deci i pokušavala sam na razne načine da napravim od njih decu koja će jednog dana biti vredne, odgovorne, kao što su sada, i jako sam ponosna zbog toga, i ti si Marija isto, vi ste jedna divna žena, da kad shvatiš da ne imaš dovoljno prihoda, da moraš da učiniš nešto da bi povećao taj prihod, šta god to bilo, makar radi u 3 posla, jer znaš da ti to nije dovoljno, to se zove biti odgovoran i boriti se u životu. E, ja mislim da sam to svoju decu naučila i pored svih tih mojih uspeha u poslu i dan danas ta moja firma postoji već 28 godina, moj najveći uspeh je to što sam naučila moju decu da moraju da rade i da zarade. Eto, to je moj najveći uspeh u životu. A što se tiče najlona, da, mi smo se 20 godina oblačili na buvljaku i ja sam ponosna zbog toga, jer nije bilo dovoljno novca za sve tri. I onda sam kupovala stvari na buvljaku, to su donosili neke ciganke iz inostranstva, bilo je firmiranih mnogo stvari. Ludilo je bilo. Ludilo je bilo, da. I ja sam onda to donosila kući i nedeljom se išla i pre ručka sam to počela da vadim iz tih torbe, one su se tukle i otimale, koja će šta da uzme. A onda smo sledeće nedelje sve ono što nam ne treba, ja sam plaćala tezgu na istom tom buvljaku i one su prodavale, Martina se stalno krila. Nisi plaćala, nego si nam ovako govorila. Ne, tezgu sam morala. Što si plaćala 100 dinara? Ne, i tu si nas učila pameti. Tezga se rezervisala ranije, ali pošto mi nismo bili profesionalni prodavci na najlonu, zato je stvarno morala, to je uređeno, znači možda uzmeš svoj prostor. I onda nam je rekla, idite, zamolite nekog da vam udeli trećinu i dajte mu na kraju pare. Znate koliko je to biznisa? Znači, treba da znamo li. Čekaj, ajde što idem, znaš šta, ali mi u tom momentu... Ljubav je bilo blam. Zato što je u tom momentu... Mi je stvarno u jednom, ja bih da krenemo od početka i za sve one koji stalno pitaju zašto o biznisu, moramo da stavimo na 10 minuta, zašto o biznisu, pa zato što ljudi ima nas žena koje ne zavisimo od svojih muškaraca i ne želimo, i ne želimo da zavisimo i želimo da stvorimo svoj novac, zato o biznisu i zato što mislim da većina mladih devojaka isto tako razmišlja. Drugo, ništa danas više nije sigurno. A oni ne razmišljaju glavom. Oni ne razmišljaju glavom. Znači žena što se misli. Ona ima troje, ja, Bože zdravlja, još jednu, ta deca treba da idu na fakultet. Ako budu blizanci? Ja želim da ta deca putuju, ja želim da toj deci pružim isto da zarade za džeparac, ali da im pružim sve isto i zato moram da radim. Želim samo normalno živiti. Nisam ni naučena da sedim kod kući i da ne radim. Ja sam htjela jedno pitanje da postavim pre biznisa, ako se ti slažeš, o roditeljstvu i uvijek učem o roditeljstvu. Ajde, zvlaš. Ali drago ti da imamo biznis. Tako je, to mi je veoma drago. Ovo što ste rekli sad za Kris, da vi niste dali novac za užinu, ja gledam i divim se.
ali ja negde kao mama moram da nađem snage u sebi jer mislim da sam ja, na primjer, mnogo mekana. Kako se vi izborite sa tim? Vi znate da njih morate da izvedete na pravi put, ali kako se izborite da budete strogi i da znate da morate da ih naučite? Vrlo jednostavno, kad si sam u životu i kada nemaš partnera, to jest njihov otac nije živio s nama, iz razno raznih razloga otišao na kod druge žene i napravio i još jedno dete. Ovo je sve privatno, ja nisam službena ovde. Ti onda shvatiš da si ti i mama i tata i da je na tebi mnogo veća odgovornost. Kad imaš muža, to jest oca, dece, onda uvek očekuješ da jao, ako sam ja sad tamo pogrešila, pa joj nisam dala pare, možda sam trebala ipak da joj dam, a onda on kao nešto joj da kradomice da ti ne vidiš. To kod mene nije bilo. Znači, ja sam morala da donosim sama odluke i da stojim iza tih odluka. I uvek sam govorila Kristini, najteže u životu doneti odluku. Ili sa tom odlukom moraš da živiš i da se boriš. A eto, ja sam igrom slučaja ostala sama sa njih dve. I jako mi je bilo teško i ponekad kada one odu u školu i kad ih kaznim i kad im ne dam, nikad nisam mogla da idu na ekskurziju ako ne zasluže. Pa me onda mlađa ćerka jednom pitala, to što samo mi moramo da zaslužimo ekskurziju, sve ostale dece idu. Pa možda ostale dece idu, vi morate da zaslužite. A kako su zaslužili? Zaslužiti znači, moj posao je da ja radim, to smo se mi dogovorili, imali smo zbor radnih ljudi, ja sam bila jedini odgovorni predsjednik i sve sam ja bila i rekla smo ovako, sada se dogovorimo, tate nema, nas tri smo same. Moj posao će biti da vam obezbedim sve u životu. Sve, znači onoliko koliko mogu. Čime ćete pristojan život? Školovat ćete se, učit ćete jezike, ići ćete u inostranstvo da usavršite te jezike, bit ćete pristojno obučene, a moj posao će, to je, vaš zadatak je jedini da učite. Znači, bez škole, bez fakulteta, bez jezika, vi ništa ništa. Znači, moj posao je da zaradim pare, dok vi ne dođete u fazu da možete da zarađujete, a vaš posao je da učite. To je dogovor. I ko prekrši to pravilo, mora da bude kažnjen. Kazna znači, ako si, ne znam, dobila jedinicu, dvojku, pa ćeš možda i da padneš, što se nikad naravno nije desilo, bili su obe odlični učenici, ti ne možeš da ideš na ekskurziju. Kako možeš da ideš na ekskurziju, ovamo imaš jedinice i dvojke? O čemu se to radi? Kao ti ćeš sad da ideš 7 dana u Italiju, a ovamo ti stoje u dnevniku 1, 2, 1, 2. Ne možeš da ideš dušo. Neka drugi idu, a ti lepo sedi pa popravite. To je značilo zaslužiti, ništa drugo. Ne ono kao budi dobra ćerka, ne. To su dobra deca bila. Ali škola je bila za mene i dan danas, i tako ću moju unuku da učim. Škola mora da se uči, koja god. Ti možda nikad tu školu ne upotrebiš. Ja uopšte ne radim posao koji sam ja, to što sam se ja školovala. Ja se bavim trgovinom, što nema veze sa onim što sam ja završila, ali mora da se uči, ili šta god učiš, šta god čitaš, uvek nešto novo nauči. Ako čitaš knjigu, makar dobiješ 2-3 reči nove, yes, pa odeš pa proveriš šta to znači, pa si pametni, znači mora da se uči. To je bio zadatak moje dece. A moj zadatak je bio da zaradim pare. Bila si uvek i dosledna. I bila sam jako dosledna, da. Ja mislim da to ispravim. Tebi je jako teško da budeš dosledna zato što imaš muža i uvek ćeš se preispitivati ko je upravo, da li ti ili on. Dok je tata njihov živao s nama, to je bilo negde do 10-tinine godine, Marina je tada već imala 6 godina, ja sam stalno imala borbu s njim. Kad ja kažem ne, on kaže da. I obrnuto. Što nije dobro. I deca tu manipulišu sa roditeljima. Ispituju granice ko će da im pusti, a ko neće. Ja sam imala u toj nesreći sreću da sam sama bila i tata i mama. Da li sam dobro uradila? Mislim da sam dobro sa njenim godinama i Marininim. To su jedne dobre žene, odgovorne, vredne, radne. Neko je napisao tipa ispod onog videa gde se šminkam da bi ja trebalo da imam obzira, kao mislim, ko da koristim paletu od 3000 eura, ali ja ne moram da imam obzira zato što imam ženu koja je živjela u bedi, rođena u Zenici kao četvrto dete majke koja je imala i posao još dece, šestoro, i nije baš rasla u ljubavnom i srećnom okruženju. Neću uopšte da pričam o toj patnji. Ona je s 5 godina, mama sa svojom mamom došla u Novi Sad.
nisu imali, mama je bila neuhranjena, reći ću, čak su vadili hleb iz kontejnera, očuh ih je maltretirao, mamu su ispisali s fakulteta kad ga je upisala, mama je fakultet završila pre nekoliko godina menadžment. Ne, sa 47 da izleči tu svoju bol, jer su ispisali sa fakulteta, ali je uvek negde znala da je posebna, da je jaka, da ona to može, radila je od 18. godine, jer 16. Od 16. Ocelila se, živela sama i stvarno ne moram da imam obzira, mislim, ja sam jako obzirna, ne govorim da nemam obzira, izuzetno sam obzirna, ali imam primjer iz kuće kako iz totalne bede možete da napravite sebi život kakav želite, ali naravno sa mnogo, mnogo žrtve. A mnogo žrtve je podnela za nas dve, verujte mi, malo se odrekla i ljubavi, priznaćemo. Samo da bismo nas dve živele normalno i da bi ona ostvarila snove, tipa kući snova koju je sebi zacrtala. E sad, njih zanima kako je mama taj tvoj put i kako si ti to sa 16 bila tako odlučna. Verovatno moraš tako i da se rodiš, pretpostavljam, jer niko od mamini braća i sestara nije uspešan, samo mama. Kad sam bila još mala i kad smo živjeli u bedi sirotinji, to što ona rekla smo, da, išli smo i krali smo i ugled da možemo da se ugrejemo. Mama je radila noć u kuhinji, a nas četvoro smo tako živjeli kao jedna beda. I ja sam se uvek toga grozila i stidjela. I uvek sam razmišljala ovako, ja nisam iz ovog sveta. Ovo je neka greška, ja ovde ne pripadam. Ovo je greška neka, ja ću biti jednog dana nešto. Ja znam, ja mogu, ja umem. Ja sam znala da sam posebna. Dug je taj put koji sam ja prošla do toga da dokažem da sam posebna. Pa, šta sam sve preživjela, ali nećemo da patetišemo, ni slučajno. Dakle, kako je počelo? Tako što sam znala, to je tajna ili secret, ne znam da li ste čitali. Kaže ovako, poželi i razmišljaj o tome šta ćeš biti i kakva ćeš biti. I pošalji to univerzumu i šta te briga kako će on to da uradi. Dakle, ja sam ceo svoj život znala da će biti uspešna. Relativno je stvar bogata. Ja nisam bogata. Ja imam sve za pristojan život, sam imala za nas tri. Da ću imati kuću, jer nikad kuću nisam imala, uvijek smo bili podstanari. Svake godine smo menjali osnovnu školu, zato što imamo isteraju, jer nas puno dece, pa nas izbaci gazdarica. Ja sam ceo život samo stremila da imam kuću, decu, kuhinju, sve to kupatilo nisam imala do 19. godine. Kupala se u koritu itd. Zato što sam jako želela da uspem. Kad jako nešto želite da uspete u životu, morate da verujete u to. Ne treba niko ništa da vam kaže. Moraš ti sam da veruješ da će to tako biti. Druga stvar, što kaže Kristina, ja sam se odrekla, da. Odrekla sam se zajedništva sa muškarcem, s partnerom. Jer, znate kako kažu ljudi, ne možeš sve u životu da imaš. Pa ako sam ja rodila dva divna deteta i od njih napravila dva divna čoveka, ako sam zaradila, radila i napravila to što sam ja želela sebi u životu da napravim, pa bilo bi jako mnogo da sad imam i čoveka koji me voli i koga ja volim. A da vam sad pričam kako sam počela, ja bih voljela da nam slučajno počela. Ja sam slučajno počela. Šta ste razmišljali? Kako, Ja sam radila kao projektant u jednoj velikoj jugoslovenskoj firmi. Ne kažem slučajno jugoslovenskoj, jer kad se Kristina rodila, tada je prestala polako da postoji Jugoslavija, kad je Tito umro 80. godine. U 80. godine su se desile tri velike stvari u mom životu. Tito je umro u maju, Tina se rodila u decembru i udala se. I udala sam se u martu. Koji moj? Iste godine. Da. I to su velike tri stvari. Ja sam radila u jednoj velikoj jugoslovenskoj firmi koja je imala 4-5 aura. Vi ste mladi i ne znate kako je to pre funkcionisalo. Sad se to zovu holdingzi. Holding firma ta i ta, pa ima ovog brata, pa sestru. To su kod nas tada u to vreme bili auri, jednom u tih aura sam ja bila zaposlena, a u drugom auru je radio moj muž, Kristinin tata.
on je bio arhitekta, ja sam tada radila sa srednjom školom, arhitektonski projektant sam bila. I nikako nisam mogla da napredujem, tu sam radila 16 godina, zato što od te 80. godine, ja mislim da je sve krenulo nizbrdo, deca znate, imate decu pa znate, do neke treće, četvrte godine su stalno bolesna. Stalno su prehlađene, stalno ima lupali grle. Kristina je odneta u vrtić sa 6 meseci, jer tada nije bilo bolovanje godinu dana, nego je bilo 6 meseci, ne, 3 meseca ne radiš, a 3 meseca možeš da radiš 4 sata. Pa sam ja onda to spojila, pa sam 6 meseci bila kod kuće i onda sam morala da je dam u vrtić da... Pa evo jutro podojim, pa onda trčim za vreme pauze da je obiđem. Da... I da, mislim, užas jedan. Danas je ženama mnogo bolje, mislim da je mnogo bolje, mada vi mislite, svakoj majci je kad rodi dete jako teško. Međutim, u ono doba je to bilo mnogo, mnogo drugačije. Nisi mogla da napreduš? Nisam mogla da napredujem, jer svaki put kad je neko mene predložio tamo u toj firmi, u projektnom birovu da napredujem, bila je jedna zla žena, koja nije mogla da podnese mladost i lepotu. Ja sam bila mlada, lepa žena, kao što ste vi danas, jel, svi. I ona je bila možda jedno 20-30 godina starija od mene, a bila nam je šef projektnog biroa. Ja sam više bila na bolovanju nego što sam bila kod kuće i radila, pošto je Tina išla u vrtić i stalno je bila bolesna. Uglavnom je imala upale grla, grojne angine, temperatura i svaku vakcinu je preležala po 7-8 dana, užas jedan. I onda mi ljudi predlože kao, pa sad je vreme da ona napreduje, time se povećava i broj bodova i plata. Ona je uvek tu stala i rekla, ali uvek je bila spremna, to je prosto neverovatno, moraš se roditi tako zao, da je izračunala u toku godine koliko sam ja sati radila, a koliko sam bila na poslu. I stvarno, kad ona to kaže pred zbor, na bolovanju, kad pred zborom radnih ljudi iznese takve podatke, oni svi kažu, mislim, stvarno, žena nije radila, kako može da napreduje. I tako sam ja uvek tapkala u mestu, e onda sam namerno rodila i Marinu, namerno. I onda sam, kad sam već na bolovanju, ona rođena 84. godine, da bi 89. 90. počeo krah Jugoslavije, počele su demonstracije na ulicama, ja sam još uvijek bila zaposlena u toj firmi, mi smo svi bili na minimalnom ličnom dohotku. To znači godinu dana sam ja dobila minimalni, ja nisam imala da kupim ni kremu, ni cipele, ni... E, onda sam počela da švercujem. Oblačila sam se na najlonu, a švercovala sam u Italiji. Znači, išla sam do Trsta kolima, pa sam kupovala na Ponte Rossi kišobrane, te psije, džezve, one džempere, popučem po 3 džempere, pa kad su nas već upoznali na carini, pošto smo išli svakog vikenda, onda se pojela moja drugarica koja je carinica. Pa ona izađe napad, kaže, kolega, kako ste? I mi prođemo. Da bi preživela i da bismo mi preživeli taj jedan loš predlog, sam misla brzo će se završiti. Ali sam ja sve te pare koje sam ja već u Trstu izračunala da ću da zaradim, ušla u Benetton i kupila moje deci sve što im treba. Tako da sam uvijek bila na nuli, ali nema veze, one su bile jako lepo obučene. I najlon i sve to, i to je tako funkcionisno. I onda se taj neki gospodin, moj šef biroa, dao na meni neku haljinu koja je štrikana na mašini na štrafte. I rekao mi je, bi ti ovo prodavala? Kako misliš da prodajem? Ma kaže, ti znaš, ne imaš u sebi bre urođeno da budeš trgovac. Kaže, moću, ajde, šta treba? To je neka žena u Bačkoj Topoli koja je sad se nosi ponovo te haljine. Čak ima i sad i firmu Mercator, jako sam srećna, drugačije se zovu. I ona valjda to cam, cam, cam na mašini i ona tu ištrika 5-6 haljina. Ja sam to prodavala za 2000 nečega. S tim što sam 1000 trebala da dam njoj, a ona meni ostali, i ja kažem, dobro, i onda meni se to donese i onda ja za vreme doručka, tih pola sata koje imam, ja obiđem sve te aure i nosim tim ženama haljine. Ne jedete nego... Ne, kako jelo! Pa ja sam bila kao vas dve, ja sam bila 56 kila, bre. Posle njih dve sam ja ovako videla sa slike koliko sam bila vitka.
kako je, ali nije mi to palo na pamet. I ja onda ja to podelim, ali onda moram da čekam te pare da one dobiju platu, pa na dve rate, pa... Ali dobro, sve je to nekako funkcionisno. Kad je ovo video da sam se ja umorila od toga, donesem jedan dnevnik novosadski i na posljednjoj strani tog dnevnika je bila velika reklama MGK, mladost garancija kvaliteta, dođite i zaposlite se kod nas. I rekao je, idi tamo prvo da se zaposlim. Ja sam tamo otišla, pa je projektno biro Duduk. I odim me tamo na razgovor i on me pogleda i kaže mi, primljena si. On ima 24 godine, ja, tad sam ja već imala 35. I kaže meni, kako sam primljena, pa ja ne znam da napišem ja otpremnicu. Pa dobro, sve će ti to naučiti. Sam donesi knjižicu, kaže, dođi ovdje. I ja odlazim kod mog direktora velike agroindustrije i pitam za koliko ja mogu da dobijem otkaz? On kaže, odmah. To je bio prvi šok u mom životu, da ti posle 16 godina radnog staža, gde si crnčio i radio za male pare, da nisi mogao sebi da obezbediš ništa u životu. Letovali smo u odmaralištima beočinske fabrike, cementa i tako dalje, užas jedan, u nekim salama smo jeli iz metalnih tanjira i tako. Znači, ne možeš da obezbediš sebi pristojan život. Direktor kaže, odmah. Ja sam rekla, ok, spremite mi rešenje o otkazu i izašla sam u kola i jako sam se isplakala i sad mi se plače. Jer shvatiš da ti ništa, ali ništa, nikom ne značiš. Mislite o tome. Danas jeste. Mi to mislimo svaki dan. Danas jeste. Sutra ovako će da vas zamene. I zato morate biti nezavisne i poslovno i materijalno. Čovek se danas ne ceni, ne poštuje. Niko. Samo majke vole svoju decu. Ali ja nisam ni tamo htjela da se zaposlim, pošto sam se jako plašila. U to doba, u toj Jugoslaviji, šuk je bilo Jugoslavije, mada je počeo da se raspada, bilo strašno mnogo kriminala. Već Slobo bio na vlasti. Strašno se puno kralo, muvalo. Bilo je izvaranih narode, ljudi. I ja sam odlučila da začekam 3 dana, da vidim šta ću da radim. I sedela sam u kući sa knjižicom u ruci bez poslednja spara. Dakle, počela si ipak da radiš u MGK, ali vas nekoliko, uključujući i mog očuha, kog si tamo upoznala, ste odlučili da biste vi u stvari mogli da radite nešto privatno. Kako si se odlučila? Ja sam bila najstarija, njih trojica su još bili, jedan gospodin, advokat, stari jedan gospodin, koji nije više na ovom svetu. I ja sam jedan dan došla i rekla sam, kada ovaj prevarant može ovako da radi i da napravi firmu, zašto mi ovako svi pametni i porodični ne bismo isto to mogli da uradimo? Jer tih nekih 90-ih godina bilo je jako strašno imati firmu. Svi su se plašili, znaš, šta će tu sad biti, hoće mi to uspeti, koliko sad tu treba para? I onda sam mi odlučila, da, mi možemo. A jeste imali negde šta želite? Ne, trgovina, jer mi smo tu kod njega trgovali. I onda sam shvatila da se on u stvari bavi kriminalom, da ga stalno traže neki ljudi u tim kancelarijama. Onda sam mi shvatila da će nas neko jednog dana ubiti koliko on laže ljudi i vara. I onda sam ja rekla, znači naterate uvek zlo, ništa ne dođe slučajno, da ja kažem, ajde mi da napravimo firmu, mi ćemo vrlo pošteno da radimo. I tako naš četvoro se sastajalo svako drugo veče i pričali smo o tome kako to treba da izgleda, kako ćemo se zvati, izvlačili smo imena i šešira, sastajali smo se u nekom restoranu. A meni je najveći podstrek bio taj gospodin advokat koji je imao tada nekih 60 i nešto godina, koji je verovao u nas. I uglavnom, mi smo 25. januara 1991. godine dobili rešenje o nastanku firme koja se zove DOO Aristo, koja je i danas, posle 28 godina, 27, 28 će biti sad u januaru, živi i radi. Ne onako u onom sastavu kakav je bio pre 27 godina, ali ostalo je nas dvoje, ta firma još uvek radi. Šta smo radili?
U početku smo, aj kao što da trgujemo nešto. Tada u Jugoslaviji nije bilo sokova Happy Day, pa nije bilo žvaka Brooklyn. Bilo nikakvih žvaka. Mi smo bili jedna siromašna zemlja. Pa, mislim, svi rafovi su bili prazni. Onda smo mi kao počeli da uvozimo. Uvozimo iz Hrvatske. Pa smo čak taj Happy Day sok uvozili iz Austrije. Pa onda nam stigne taj šleper. Pa mi onda sami to istovarimo. Ja sam danima i noćima istovarao. Pa mi onda to prodajemo. Pa dajemo na odloženo. I to se sve tako dešavalo jedno 3-4 godine, dok jednog dana jedan gospodin nije mogao da nam plati robu koju smo mu dali, rekao, ja ću vam dati brašnu kompenzaciju. I, pošto ću mi brašno? Ma prodaćeš, kaže, znaš da nema ništa. Dobro, kaže mi Jugoslav, moj partner i sada partner, kaže u poslu i kaže, ma daj, uzet ćemo brašno, jesi luda? Kažem, dobro, uzmem mi brašno, stavimo ga tamo u neko dvorište i ja nazovem tatu Kristininog, pošto je on radio mlinove u toj jakne industriji projekta, joj kažem, daj mi nekog pekara, treba da brašno da prodam. I on mi da jednog gospodina, Milenka Gajina, njegov sin je glumac. Znam. Da, ti ga znaš, da, pošto se sreli kasnije u pozorištu. I ja ga nazovem, Rumenci je imao pekaru i ja kažem, čekaj Milenko, ja imam brašno. On kaže, okej, kupit ću. A kaže, jel imaš i kvasica? Kažem, kako kvasica? Pa kaže, sveže kvasica, kako brašno da umesim? Ja kažem, a gde ima taj kvasic? Pa kaže, ima u Senti, u fabrici Fermin. Pa kažem, koliko vam sad toga treba? Pa treba mi, evo, sad mi treba ove nedelje 100 kila. I ja ženo, nazovem fabriku, pitam, mogu da dobijem? Oni kažu, može. Morate platiti, donesem ja taj kvasac, kupit ću te Milenko kvasac, još mi pošalje dva pekara, oni isto uzmu kvasac. I mi počinjemo da radimo kvasac. I tako jednu godinu, dve se mučimo sa domaćim fabrikama i shvatimo da mi to odlično radimo i da to umeđu vremenu smo mi napravili neki magazin, sklepali od nekih desaka, pa se natovari unutra taj kvasac, pa se noću toliko ugre da mi noću dođemo da hladimo hladnjaču, da kvasac ne curi i tako. I onda smo shvatili da mi možemo da uvozimo taj kvasac, jer ovaj domaći nije dobar, jer su se fabrike u to vreme, kažem, to su bile jako loše vremena, raspadale. I mi pronađemo francusku firmu Le Safre iz Lila, koja ima svoju fabriku u Budimpešti i to nam je bilo najbliže. I odemo u Budimpeštu i sednemo, razgovaramo i krenemo da uvozimo kvasac. I postanemo jedini uvoznici kvasca svežeg u Jugoslaviji, tad Srbiji, sad je već Srbija. Da su se fabrike pobunile i rekli, ko su bre ovi povoze kvasac, fabrike domaće. Pa su tražili od Ministarstva za spoljnu trgovinu da se stavi na kontingent. Jer mi ugrožavamo srpsko tržište. Ali sve u svemu, da ne širimo... Pitali ste me kako smo počeli. Da, ali sve u svemu, kad je bio taj kontingent, ti si mama dobila blok leve grane srca i sedela je u ministarstvu dok... Ona je jako uporna žena. Znači, ništa ovo nije, on sad priča, ja pa tamo, ona stvarno nije bila kod kuće, Marina je bila očajna, ali nas je stalno držala. Sećam se, kupila je prvi mobilni, onu ciglu koja je imala krug od 5 km, da bi mogla da nas kontroliše stalno. Marini nije prijala, ja sam bila okej, malo sam bila starija. Ja sam, evo, kako sam ja to na svojoj koži osetila, ona je uvek čitala, sećaš se te knjige... za motivaciju. Nije tad postojao Secret koji je objedinio sve te knjige, ali uvek je držala na stolu neku knjigu kako da ovo. I sećam se, nije ona, moram da kažem, nije nežna, vidite sami. Ne možeš da budeš nežan u poslu gde radiš s muškarcima. Tako je, slažem se, tata je bio nežan, mama nikada nije bila nežna, ali smo mi uvek osjećali tu. Da je tu, razumete, ja ako vam kažem sada mogu desnu ruku, znam da me nikad ne bi izdala. Znam samo jedan scenariju kad bi mi izdala, a to je kad bi znala da se drogiram, to bi se me i ubila bi se vratno posle toga, ali ni jedan drugi scenarij... Ne, tebe bi ubila. Mene bi ubila, dobro.
ovaj, ubila si. Stvarno je uvek bila, ne, kad nešto kaže, to je bilo tako. To je bez zakona. Ako, je, ako mi je rekla, ja se sećam, i to je bilo jako glupo od mene, vi znate tih 90-ih i ti znaš u školi, meni su svi zezali, ja sam nosila patike iz pijace, možeš misliti. Ja sam nosila farmerke iz Bukarske. I sad imam neke patike. Nije ni bilo farmerke, farmerice. Imali su neki, neki su imali, neki, neki nisu, nisu imali. Mi nismo pa imali. Pa mi nismo imali, pa su nas zafrkavali. I sećam se tad jedne, sedmi, osmi razred sam je bilo, šesti, sedmi, ti si tek tad zalaufala, šesti, sedmi razred je 12, znači 92, 93. I moja drugarica ode u, gde je otišla, u Norwich, u Englesku. Ja to nikad neću zaboraviti. I ja sećam se, stojim i peglam, peglam, mama kuva ručak, peglam u kuhinji, živimo i dalje, iako su razvedeni sa tatom, to je sad posebna priča, 4 godine, mama preko dana, tata dođe prespava, haos totalni. Izbaci mamu uveče napolje, da, mama spava u kolima. Mama spava u kolima jer je platila stan koji se ne završava, hoće da je prevar. Užas jedan, ovaj, to sad sve nismo ni pomenuli, ja ovak sećam se peglam, pa ste sad mene, ja sam dete, ja pojma nemam, ali znam da ona mnogo radi, jer malo pa dođe nešto novo u taj stan gde je tata, jer je htela, uvek je htela najbolje. I ja peglam i go, Maja je bila u Norwichu, kad ću ja idem u Norwich, tata mi kupio one patike, svi me zafrkavaju, a ona seća svako pegle i kaže, pa šta ako je Maja bila u Norwichu, pa kaže, pa ću ja u Norwichu. Pa ići ćeš i ti, ići ćeš da god želiš u životu. Ja kažem, kako ćemo ići, nemamo, mi ni tu, nemamo ni za ovo, nemamo za ovo. Ako ti ja kažem da ćeš ići, onda ne, nećeš ići u Norwich, ići ćeš u London. Ja kažem, u Oxford. U Oxford. Ja kažem, ovako mi suze idu. Ja kažem, stvarno, kaže ona, da, ali ne okreće se uopšte leđima, nego kuva tamo, sprema. Kažem, stvarno to misliš? Kaže, da, ja ti obećavam. To je bilo 92. 93. 96. Ulazi jedan dan i kaže, pa ako se preksutra letiš za London. Mesec dana. Ja kažem, molim? U školu. Kaže, ideš u školu. Kaže mi, pa neću, ja sam zaljubljena u Drakčeta, on je bumbarno na brdu. Ja hoću da idem na... Hoću da idem na vaša... Ja hoću da idem na bumbarno na brdu. Kaže ona... Kaže ona, molim! Ja kažem, pa kako da idem u London? Ne, ona je rekla da ću ići, samo nije rekla kad. Ja kažem, ne mogu, ali tata me vodi i dogovorili smo se u Bumbarevom brdu, Drakče me čeka. Kaže ona, slušaj, ne budeš li se spakovala sad za 2 dana da ideš u London, ne znam ni ja šta ću ti, jer sam ti obećala. Kažem, kada si mi obećala? Obećala sam ti onda onaj dan kad si plakala zbog Maje da je dano. Ja kažem, okej, okay, u suzama ljudi odlazim u London. A ne u Kragujevac. A ne u Bumbarevo brdo, toliko o mom snobizmu. Dolazim u London i vidim potpuno, mi tad nismo stvarno putovali, vi sad imate i prilike da odete, ljudi, nije okay, moglo... Kako si sa aerodroma došla? Da li si došla privatno kolo po tebe? Jesu, i tad je meni postalo jasno da mama ozbiljno počinje da radi. I da je žena od reči. Da, stali smo kod Drakče. Otišla sam. Gde je Drakče sada, molim te? Ne, Drakče u Švedskoj, to je bila velika ljubav. Actually. Ako, znači, ne, mogla si na Bumbarevo brdo za Švedskoj. Nije bila velika ljubav. Ali bila ove, sve u svemu, ja sam nastavila putovati svake godine, ali uvek je bio taj neki... to, vi morate da učite, sećam se kad sam htjela da upišem, se sećaš ti, ja sam upisala prvu godinu prirodno matematički, nisam upisala glumu. Tako što si mi rekla da nisi spremna. Nisam se spremala jer je bilo bombardovanje, pa posle žurke i mrzelo me, istina. Ove, Sneža je to dopustila, upisala sam 2 faksa, onda mi francuski i prirodno matematički, onda mi mama rekla, Kris, krpa i varjača te uvek čeka. Završi ti jedan, mani se kao što je 2 fakulteta, kome to treba? Ne misleći da je loše, sama je završila fakultet, da je loše da se ove, studira, nego kao šta će ti francuski svakako učiš privatno. I onda, sećam da, se, ja sam... Da, francusko si išla da učiš jezik. Jesam, svake godine nastavila bi. Ove, i onda mi je mama rekla, ja sam rekla, nemam više busom da idem, svi smrde, odvratno mi je se. Ona je rekla, hoćeš auto? Očisti prvu godinu. I ja, na, pazite tamo smo imali statistiku, sad sve da vas ne gnjavim tim stvarima. Stvarno me nije interesovalo, ja sam se intenzivno spremala za glumu. I čim sam upisala tu, krenula na tu prvu godinu. I sećam se, ona mi je rekla, da ti stvarno želiš tu glumu, mislim neću imati para, ali stvarno želiš tu glumu da se baviš. Ja sam rekla, pa da, ali ti znaš da to upisuju samo jako talentovani ili ljudi koji imaju vezu. Ja kažem, znam. Ona rekla, ti znaš da mi nemamo nikakvu vezu. Ja sam rekla, znam.
dobro, nećeš se jako razočarati. Ja kažem, neću. Ona kaže, dobro, ako jako to želiš, očekujemo tebe da sledećih 6 meseci do tog prijemnog ne izlaziš, ne bančiš, ne provodiš vreme ne znam gde, nego da sediš i da se spremaš i ideš kod plenđa 3 puta nedeljno na glumu, a između toga da učiš. Dobro. I sećam se, sedim, spremam se za taj prijemnik, a zapamtili ste ono, kupit ću ti auto ako očistiš godinu, učim i za ovaj fakultet, spremam se za glumu, sećam se, prolazi auto pored kući, onako sam se čuje tuc, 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 a ja ono, ja sam jako volala da izlazim, ona zna, znači svako večer sam mogla da izađem. Ali nije izlazila. Ali nisam izlazila. Ove, i ja dam uslov za 2. godinu, tako je nešto bilo, ili je trebalo odavljam na drugi deo poslovne matematike, a prođem uži krug na akademiji, ona, znači, nije mogla da veruje, iako sam ovo sad pričao da mi je mama platila da prođem, znači nije mogla da veruje, čak mi je rekla, ja ne mogu da, nije mogla veruje da sam ušla u uži krug. I taj dan kad je bio taj uži krug i polaganje, bio mi je i drugi deo poslovne matematike, što bi značilo da sam ja dala... Tina, ti pričaš kao da se ljubi u tvojoj glavi. Poslovna matematika je neprirodno-matematički koje si upisala, da. A ovaj drugi fakultet je akademija. Akademija, gluma. Znači... Ja sam to već pričala, pa mi za to da znam. Aha, dobro. I mama kaže, ok, Kris, spremamo se za uži krug na glumu. Pusti matematiku. Ja upišem glumu, to znate, i kad se to sve završilo, upisala sam, srećni smo bili 7 dana, ludila, i ja kažem, i sad dobijam auto, ona kaže, ne. Kažem, kako ne? Pa rekla sam ti kad očistiš prvu godinu na fakultetu koji pohađaš. Ako si se prebacila na glumu, sledeće onda očekujem da kad završiš glumu prvu godinu u junu i doneseš indeks i kažeš ovo je čista godina, dobit ćeš auto. Zamislite, ja da, a na glumi... Što zamislite, tako je uvijek bilo. Tako je, a na glumi... Kod mene se fakultet završavao u junu. Nijedna moja ćerka nije mogla da ostavi ispit za sledeću godinu, da je kao dala uslov. Rekla sam uslove, dajte tati, a meni, završite godinu u junu. I sve su, obe su tako radile. Tako da smo mi morali u junu i sećam se, na glumi je bio, znači profesori su bili šokirani što uopšte ostaju u junu da neko želi da očisti godinu, a onda pošto sam ja želela da očistim zbog auta, onda još sve moje drugarice s glume su to isto uradile i sećam se, svaki profesor govorio, ja ovo u životu nisam doživeo, da neko polaže ispite ono u roku 10 dana jedno za drugim, pritom šta znači zaslužiti? I tako nas tako je, tako nas je vaspitala. I tako je to, i tako je uvek ali sve bilo. Ali uvek je vodila računa da nam ne daje mnogo para u ruke. I sad, mamo, za kraj, firma radi dalje, uspešno, manje uspešno, ali radiš, firma, uspevaš. Firma, u međuvremenu je procenat prodaje u našoj firmi pao za 50%, jer se razni mnogi ljudi kasnije dosetili da je to jako dobar biznis, pošto su vidjeli nas dvoje kako to sve funkcioniše, niko nije znao kroz šta smo se prošli i ne treba da zna, nije ni važno. Ja sam zadovoljna, mi još uvek živimo svi pristojno, odgajali smo 4 dece, moj partner 2 i ja 2. I imamo sve što nam treba, nismo halavi i nećemo kupovati 2 aviona i nećemo i ne možemo da spavamo u 2 kuće i u 2 kreveta. Imamo sve i ja sam zadovoljna, neka tako i bude i neka tako ostane, neka moja deca tako isto žive. Za kraj, mogu da vam kažem samo zašto sam uspela. Uspela sam zato što sam znala da sam drugačija i sad mislim da sam posebna. Uspela sam zato što sam imala 2 divna deteta koja su me poštovala i slušala. Ništa, nikakav uspeh u životu vam ne vredi ako vaše deca krenu nekim drugim putem, ako ne do Bog počne da se drogiraju, da piju, na džabe vam sav uspeh, pare i budala će ubiti. Ali šta je mene držalo u životu i zašto sam stalno i uvek gurala napred? Kad vidim njih 2, kad znam da su obrazovane, mlađa je otišla na 3 godine, bila je 2 mastera završila u Rimu i to sam sve ispunila. 3 mastera, 5 godina. 3 mastera, nije ni važno, govori italijanski, engleski, on govori francuski, engleski. Ja sam jedna zadovoljna žena. Život prođe, stvarno život prođe jako brzo. I sad kad vi mene sad ovako pitate za kraj,
verujte u sebe, zacrtajte sebi cilj u životu. Šta želite? Vidite sebe, ne samo šta želite, zamislite sebe. Ja sam ceo život zamišljala da ću napravim jednu divnu okruglu kuću po feng shui-u koja će biti na jednom brdu. I kao kruna tog našeg uspeha je bilo, ajde da napravimo takvu kuću. Onda smo otišli u Toskanu, pa smo gledali sve te kuće, pa smo ih slikali, pa sam ja uzela arhitektu, pa smo našli plac. I ja sam na Fruškoj gori napravila moju kuću iz snova. Baš tako kako sam je zamišljala ceo život. I to je bila kruna. Znači, sve sam završila u životu. I sad samo još da imam, eto, tu malu neku vikendicu, pa da ja tu tako gajim cveće. Imam bazen, da mi deca dolaze, da mi unuci dolaze, da se druži. I to sam završila. I kad imaš to malo porodično gnezdo, nema veze, deca nek ste ispod šatora. Ispod šatora možete da napravite dom ako želite da ga napravite. To malo nešto što imate, što ne date nikome, to vam daje snagu da sutra ponovo ustanete i kažete, e sad ćete vidjeti, e sad ćete. I verujte da sve što želite možete da ostvarite, samo morate da verujete. Mama, reci nam, ako neko ko sad još nema porodicu, daleko je od toga, ili upoznaće nekog tek za pet, znači ne može uporište baš da mu bude u porodici, kakav savjet bi mu dala, da li da se bavi privatnim poslom, da li da bude svoj gazda, kako da odlučiš, da li okay, ono, da okay, bude... razumela sam pitanje. Znači, ako hoćete u životu da zaradite pare, ako hoćete u životu da imate stan, da imate kola, što je normalno, to nije ništa, nikakav luksus, to su osnovne stvari da čovjek može da funkcioniše. Vi ne možete to od plate u zemlji Srbiji da zaradite. Žalosno je, toliko ljudi se školuje i svi odu iz ove zemlje, zato što znaju da će biti mnogo bolje plaćeni. Ja imam dve fakultetske obrazovane ćerke koje ne mogu da zarade sebi, da kupe stan, da kupe kola, da šire porodicu, da rađaju decu, to je nemoguće. Znači, morate biti privatnici. Ako planirate da imate nekretninu, da imate auto i da imate decu, ne možete odplatiti, nažalost. A gde da nađu oni snage i inspiracije? Kako? Malo pre sam rekla, moraš da želiš, moraš da veruješ, moraš da se vidiš negde. Ali ja mislim da to nije nemoguće. Samo len čovjek možda ne uspe. Ako si vredan i ako želiš, pa nemoguće da to ne možeš da ostvariš. Kaže, da li je danas teško imati privatnu firmu? Pa isto je kao i 90. i 91. Kad sam ja otvorila film. Sve je isto. Da, kaže Kristina... Čekaj, mama, smara se. Da smara se. Sama si to rekao. Da je važno da budeš prvi u nečemu. To si mi ti rekao. Pa jeste, ja sam imala tu sreću. Pa ja sam se prva setila. Ali, ja mislim da ste i vas dve prve bile. Pa, zato što si me ti tako savjetovala, ja sam razmišljala jedno 6 mjeseci, godinu dana i onda iskreno kad je Mara zatrudnila, kad je Mara zatrudnila nekom, ne znam, od Boga, meni se to sve povezalo i ja sam shvatila jer sam znala da nema nijedan kanal, a strašno mi se radilo nešto na internetu. I ti si mi stalno govorila, Kriti, šta ćemo sutra, šta će sutra biti, šta će sutra biti, ne možeš tako, neće slikati ceo život. Ok, predstave, ali nije ni to sad, ne znam, nije šta, moraš da daš i plate i da... I ja sam razmišljala i tako sam došla, mislim sad vidim da su svi došli na ideju, ok, nema veze, konkurencija je zdrava, ali odjednom su sad nikli svi tih, ne znam koliko, svi pričaju o tome. Zato mi sad malo i menjamo temu, ali dobro, ja se, vodila sam se tim tvojim da je važno biti prvi, pa kad si prvi, lako je posle da se nadogradiš na nešto. Ali u današnjem, brzo se jako živi i tehnologija strašno brzo napreduje, danas je jako teško biti prvi u nečem i nečeg se sad setiti. Ja mislim da jedino još nije izmišljen drveni šporet, mislim. Najveća stvar u životu je da imate malo sreće. Moraš imati malo sreće. Ja mislim da je mene onaj gore pogledao i da mi je dao, da najzad posle svega što sam proživjela u životu, da imam malo sreće. Jer ako se sećate, na Titaniku su svi bili mnogo bogati. Imali su mnogo para. Tamo nije mogao svako da sedne na taj brod i da ode. Ali nisu imali sreće.
Svi. Mm-hmm. Da. A sreću prati hrabri, sad da se ne ponavljam, to su fraze. Svo budete hrabri, želite, pa ne možete da ne uspete. Ne možete da ne uspete. Deca vam rastu, Bože ti hvala, su srećna, zdrava, svi četvoro. Vas dve hoćete. Ne možete, ne možete da uspete, ne možete. Vi kad ne biste uspjele, ja bi se baš jako razočarala. Prvo ti si moja čerka, možeš da uspeš. Drugo, Marija se... I Gocina čerka mora da... Gocina čerka i druži s tobom i vas dve ste jake, bre, jače ste. I jako je važno što ste zajedno, to je jako važno. Ja da sam sama, pola od svega ovoga ne bi mogla da napravim. Jer ljudi se dopunjuju, a vas dve se dobar spoj. To što ti kažeš nešto, ona kaže, joo, ona je negativna, ti si pozitivna i obrno. To uopšte nije važno, ali vi se tu negde, i vi funkcionišete, vi radite. Tako je u mojoj firmi bilo. Ja sam uvek ta koja sam vukla, gurla, ajde, idemo uvek nešto polako, polako, ali ja nađem način da ga podignem. Pola ne bi uspjela i uradila u životu da nisam imala partnera. Jako je lepo što ste zajedno. I jako je važno da neko ima pored sebe nekoga. Znaš, četiri oka su četiri oka. I dva različita mišljenja. I to je jako dobro. Svi smo različiti i treba da budemo različiti. Pa ti kažeš ovo, ona kaže ovo. Pa se tu negde nađete ili imate isti interes. Imate zajednički interes da uspete. Jako je dobro što ste zajedno. I nemojte nikada da prestanete da budete zajedno. Ili kad se odvojite, nećeš uspjetiti ni ti, ni ona. Da. I mi smo emotivno bili 17 godina, ja i moj partner zajedno. I razišli smo se emotivno. I ja sam onda htjela da mu dam firmu, da mu prodam, ne da mu dam. Naravno, nisam odao da dam. On mi nije dao da izađem iz firme. I svako je krenuo na svoju stranu, on ima ženu, ja ne znam, živim ovako ili onako, ali firmu je mnogo pametniji od mene, ja bi to sve napustila, rekao ti mene isplati, aj ćao, neću više. On je rekao, ne, ti ćeš biti ovde, jer ova firma, to smo ti i ja. I to i zato danas funkcioniše. Mi smo se razišli pre 11 godina, firma radi. I firma smo ti i ja. I vas ste, vi ste firme, držite se i ne levom rukom. Znam nekog vidiš da ne znala, mazim kucu. I samo se držite i ne dajte, nek se otvori koliko god kanala, neka pričaju šta god hoće. Vi ste... Trudnoće da? Pa onako smo. Nema veze! Ali čekaj, ti ćeš još biti trudna. Tako, pa će to opet biti smisla. Yes. Pa će ti biti sestra trudna. Pa zašto onda opet ne biste... Uvek će biti mladi sestra. Najveći hejter mog kanala. Nije, ona se folira. Ti znaš da se ona folira, ona tebe mnogo poštuje i voli. Uvek će biti mladih mama i trudnice i treba to da radite. To je mnogo lepo što radite. Hvala, mama. Hvala. Nadam se da ste uživali, gasimo kameru, a sad se nastavlja moja grdnja. Si gasila? Ne mogu ovako, nemamo dalje.